Sukob mišljenja koji je otišla predaleko. Voditeljka Jovan Jeremić je ovog jutra gostala pevačicu Maju Nikolić, Vesnu Vukilić Vendi, ali i teologa Miloša Stojkovića, a u programu je ubrzo nastao haos kada su se gosti međusobno posvađali. Do tenzije je došla kada se pokrenula tema o veri na kojoj je Vendi jako slaba, te ušla u verbalni okršaj na ivici incidenta sa Stojkovićem. Ti ćeš nešto da mi kažeš, ti koje se skidaš po vašarima, viknuo je Miloš. Ja se ne skidam nigde, ja sam obučen i nosim haljinicu. Sad si pokazao svoje pravo lice, niko se ne skida go. Ja sam neko ko je na sceni kao Jovana, sada samo da skine blazer. Vi ste đavu u vučoj koži, vikala Vendi dok je Jovana pokušavala zvonom da umiri goste. Koga vi predstavljate uopšte, nastavio je. Ja predstavljam pobednika šabačkog vašara. Pokažite mi snimak gde se skidam gola, sram vas bilo, odbrusila je Vendi. Vi ste meni rekli da sam đavo, govorio je Miloš. Vi ste debeli, iz vas izlazi đavo, ljudi se ograđuju od vas, nastavljala je Vendi dok je Jovana pozvala obezbeđenje i najavila drugi prilog.